Od četvrtka 17. oktobra pratimo Lidlovu ponudu uz letak sa Šarencem. Halo, Slobo. Hej, kume, šta ima? Kume, smislio sam malo da se okupimo kod nene i moram u Lidlu veliku kupovinu. Pričaj šta ima novo kod njih. Opa, može, može, uvek sam za malo druženja, naročito ako ima nešto da se pojede. Pa kako drugačije, Slobo, i da se pojede i da se popije. Onda da počnemo sa sirom. Taman je trapist u ponudi za samo 479,99 dinara za 700 grama. Jao, kad nam naseckam. Jedva čekam. Kaži mi šta ima za popiti. Ja ti predlažem šumadijski jogurt. Super ide u sir, a i na popustu je. Košta samo 109,99. Pamti mi to. Znaš šta još super ide? Slušam. Domaći ajvar, i to i blagi i ljuti, a jedna tegla samo 399,99. Znači da uzmem oba? Da bome, kume. A ako neko voli malo hrskavog, tu su panirani kolutovi crnog luka za samo 259,99 dinara. Jao, to komšije obožavaju, a i njih sam planirao da pozovem. Jao, jel njima sin sad otišao na studije? Da, da. E, reci im da mogu da mu uzmu setove posteljine iz 2 i 3 dela za nevjerovatnu cenu, samo 999,99 i 1499 dinara. Pa to ću i ja da uzmem, žena će se obradovati. Hoće, sigurno, kume. A možda da i uzmeš i prelepu jaknu, zima je pred nama, a cena je nevjerovatna, samo 3499 dinara. Ja, taman joj ide rođendan, nego da, zamalo da zaboravim, ima li još nešto da se uzme za mezence? Kako ne, vrhunska stišnjena šunka, i to snižena, samo 189,99 dinara. Bolju nećeš naći. A neću ni tražiti, kad znam da mi ti uvek preporučiš najbolje. Ajde onda, kume, vidimo se večeras, sratit ću i ja do Lidla po nešto slatko. Vidimo se, Slobo. Ako i vas zanima šta nas sve čeka u Lidlu, pogledajte kompletnu ponudu na lidl.rs. Lidl, jednostavno bolje povoljnije.